Dobrodošli na Prohrist veče u kongresnoj hali pored Zoološkog vrta u Leipzigu sa Elke Werner i Štefanom Kernom. Unser Thema heute? Naša današnja tema je Neverovatno, Bog me spašava. Dobrodošli, naše četvrto Prohrist veče. Neverovatno, već smo stigli skoro do polovine zajedničkih utisaka koji se ovdje šire, ali možda ste prvi put prisutni. Vama upućujem posebno srdačnu dobrodošlicu. Lepo da ste se uključili, lepo što ste došli na jedno od preko 500 mesta gdje se vrši prenos. Bez obzira na to da li nas gledate preko livestreama ili uživo, lepo što ste sa nama. I danas imamo uzbudljivu i vrlo relevantnu i značajnu temu. Bog me spašava. Svi to znamo, da nema samo dobrih dana u životu. Tu su i teška vremena, a u teškim vremenima su ponekad prisutna i velika i ozbiljna pitanja. Danas želimo da damo prostora tim pitanjima. Dolazimo do suštine razgovora, do toga šta je zaista važno. I Elke, ako se u životu nađemo u toj situaciji, onda su ponekad i ljudi tamo radi nas. Tačno, a ti ljudi se neprestano zalažu za to da spašavaju živote u oblasti medicine, policije, vatrogasci, moglo bi se toliko toga spomenuti. Također mislim i na domaćicu koja uvijek iznova spašava svoju decu iz nekih nevolja. Dobrodošli, jednim aplauzom želimo da im se zahvalimo za njihovo zalaganje u spašavanju ljudskih života. Srdačno vas pozdravljamo. I večeras imamo posebne goste. Biće vrlo raznoliko, kao što primećujete. Svako večer ima drugačije nadahnuće što se tiče muzike, sadržaja, prostora, boja. Dakle, zaista se udubljujemo u temu Bog spašava. Isus spašava. Imamo posebne goste i večeras je među nama novinar Bilda, zamjenik glavnog urednika Bilda, Daniel Böking. Pozorišna grupa iz crkvene zajednice Velbert Nierenhof i barokni ansambl Soli Deo Gloria, samo Bogu pripada slava, profesionalni umetnici koji su spojili svoj talenat sa hrišćanskom verom. Tako da je današnje veče uz klasičnu muziku, veče kao predodređeno za Leipzig, grad Bacha. Johann Sebastian Bach je ovdje živeo i radio. Njegova dela na poseban način izražavaju to što mi hrišćani verujemo. A u naša verovanja spada i krst, stradanje i smrt Isusa Hrista. Patnja nalazi ovdje svoje mesto. To je doduše središte našeg veroispovedanja i to ćemo upravo čuti. Verujem. Verujem u Boga Oca, svemogućeg, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Hrista, njegovog jedinorodnog Sina, našeg Gospoda, začetog od Svetog Duha, rođenog od Device Marije. Stradao je pod Pontijem Pilatom, bio je razapet, umro je i bio pokopan. Sišao je u carstvo smrti. Trećeg dana je uskrsnuo iz mrtvih. Uzneo se na nebo. Sedi s desne Bogu, svemogućem Ocu. Odatle će doći da sudi živima i mrtvima. Verujem u Svetoga Duha, svetu hrišćansku crkvu, zajedništvo svetih, oproštenje greha, vaskrsenje mrtvih i večni život. Amen.
Leipzig ne samo da je predivan grad. Moja tetka potiče iz Leipziga i ona je bila jedina koju sam poznavala sa ovim lepim dijalektom zato što sam ja živjela u Duisburgu. Uvek je uživala u njemu i ja to mogu samo da potvrdim. Leipzig je poznat po mnogo čemu. Između ostalog održava se ovde Bachfest. Johann Sebastian Bach, naš poznati nemački kompozitor, kantor, barokni virtuoz na orguljama i čembalu, rođen je u gradu Eisenach. Bio je aktivan ovde u Leipzigu, u crkvi Tomas, gde je bio kantor. Tamo je i pokopan. 1750. je umro ovde u ovom gradu. Sad ćemo čuti deo božićnog oratorijuma Veliki Gospode i silni kralju. Pročitat ću tekst. Veliki Gospode i silni kralju, ljubljeni spasitelju, koliko malo značaja daješ zemaljskoj slavi. Taj koji drži ceo svet, stvorio je njegovu slavu i sjaj. Morao je da spava u jaslama. Veliki Gospode i silni kralju, ljubljeni spasitelju, koliko malo značaja daješ zemaljskoj slavi. Božićni oratorijum. Možda ste pomalo iznenađeni što imamo božićni tekst u martu, dakle u preduskršnje vreme. To nekako ne odgovara. Ali ipak da smatramo da odgovara, pošto Bog je došao u ovaj svet, a time u patnju. Srdačno pozdravljamo ansambl Soli Deo Gloria iz Leipziga, Veliki Gospode, silni kralju. Peva Johannes Schmidt.
starke König, dieser Heiland, oh wie wenig achtest du dir ihre Pracht. Liebster Heiland, großer Herr, oh starker König, wie wenig achtest du dir ihren Pracht. Großer Herr, oh starker König, liebster Heiland, oh wie wenig achtest du dir ihren Pracht, dir ihren Pracht. Daniel Böking, godište 1977, oženjen, 3 dece, radi u Bildu i učestvovao u katastrofama. Upravo smo vidjeli da je oženjen, da ima 3 dece. Kada sam prvi put vidjela Daniela Böking, bilo je to na svečanosti dodele nagrada. Sedao je ispred mene i njegova ćerka pored njega. Posmatrala sam ih, sedela sam direktno iza njih i mislila kako je to predivan otac koji uspeva tako da smiri pored sebe svoje dece. A sada je ovdje. Daniel Böking u svojoj knjizi opisuje svoj put ka Bogu. Malo vere ne postoji, kaže on. Kako je Bog promenio moj život? Ovo je također naslov njegove knjige i o tome želim sada da govorim s njim. Malo vere ne postoji. Kako je Bog promenio njegov život? To me zanima. Srdačna dobrodošlica, Daniel Böking. Hvala vam. Pozdrav. Strastveni novinar koji objavljuje i patnju. Na našoj pozadini vidimo Haiti, 2010. godina koja je bila vrlo značajna i na tvom putu vere. Šta se dogodilo 2010. 2010. je bila zaista vrlo posebna godina za mene i to je prilično čudno jer sam tada doživeo puno tragedija, ali gledajući unazad može se reći kada je tema spasenje, to je bila godina kada sam ja spašen. Na Haitima sam bio kao reporter Bilda i bilo je puno spasilačkih ekipa za pomoć u katastrofama, medicinskog osoblja. Humedika je bila jedna od njih i stigli smo neposredno nakon potresa koji se tamo dogodio u januaru i bilo je preko 300.000 mrtvih, a mnogi članovi spasilačkih ekipa su bili hrišćani. Do tada nisam imao kontakata sa hrišćanima, znači kršten sam kao evangelik i pomalo sam verovao u Boga, ali nije igrao nikakvu ulogu u mom životu, a Isus Hrist ni toliko. Da li je on bio neka posebna ličnost ili spasitelj, bilo mi je baš svejedno. U celokupnom stradanju na Haitima, u tim ruševinama i u svemu što se moglo vidjeti, nekako sam primetio da je to imalo posebnog uticaja na mene, pošto ti ljudi sa kojima sam boravio i kao novinar izveštavao o njihovom radu, oni su posebnu snagu crpeli iz vere i oni su se tamo gdje smo bili smešteni svakog jutra okupljali na molitvu. I ja sam tada mislio, ako bih se ja sada molio, kao prvo bih upitao, Bože, zašto dopuštaš tako trpljenje, kako je moglo ovako nešto da se dogodi, ali oni su to nisu učinili. Oni su zahvaljivali za to da su mogli spasiti još jedan život, molili su se za to da transport pomoći koji stoji na granici dobije dozvolu i tog dana da pristigne. I ja sam razmišljao o tome odakle potiče sva njihova snaga. 2010. godine to je bila takva godina da bih mogao dugo da pričam o svemu, ali sažeto mogu reći da nekoliko mjeseci kasnije sam bio prisutan na lov paradi kao tehnička podrška u okviru Bilda. Trebali smo da prenosimo sa tog mesta kada se u Duisburgu dogodila strašna katastrofa
katastrofa. To je bila druga tragedija te godine. I ubrzo posle toga išao sam u Čile gde je 33 rudara ostalo zatrpano 100 metara ispod zemlje. I tamo mislim da smo ostali ukupno 6 nedelja. Direktno na licu mesta i naravno tu smo upoznali njihove porodice i tamo se dogodilo ovo. Desila se strašna tragedija. Ljudi su patili, a u principu 6 nedelja je trajalo bogosluženje. Ljudi nisu očajavali. Uvek ohrabreni izlazili su sa tih molitvenih okupljanja. Ta situacija je imala svoj happy end na kraju dana. Zato je to tako značajno. Te situacije su me učinile radoznalim. Zanimljivo je bilo to što do tada nisam tražio. Bio sam Aber plötzlich war 2010 halt immer wieder solche Sachen, wo du dachtest, das ist krass, das interessiert dich, da ist noch... To je nešto više od toga što si do tada mislio. Doživjeti patnje drugih ljudi, a zatim ih ispričati, obuhvatiti rečima za nas ovde, koji smo tako udaljeni od toga. Šta ti je bilo teško? Ili šta je bilo dobro ili jednostavno? Kako novinari uspevaju da usklade razne svetove? Pa ja sam se uvek ponovo osvrnuo da vidim kako sam to zapravo učinio. Mislim, postoje dva načina. Naravno, prvi je, ja sam Daniel, novinar Bilda, izveštavao sam i pokušavao sve da prenesem tako kako je, to što vidim, to da i kažem. Osvrćući se na situacije, primetio sam da sam za Čile napisao da smo se molili sa ljudima. Dakle, postao sam deo toga i primetio sam da je tu prisutna i radoznalost na sceni i to je bilo za mene, kao što sam rekao, neki lični početak. Ti si to sažao na svoj način. Prvo si verovao dragom Bogu, a onda i otkrio Boga koji ljubi. Gde je tu razlika? Šta se promenilo u tvome viđenju Boga? Pa zapravo što se tiče vere, ja sam u tome vrlo mlad. Bilo je to 2010. godine kada je počelo i trajalo je oko 2-3 godine, dok sam zaista došao do trenutka kada sam mogao reći da sam 100% Isusov sledbenik. Puno sam istraživao, razgovarao sam sa mnogim hrišćanima, imao sam puno pitanja, ne spadam među one koji se lako upuštaju u avanture, nego sam zaista istraživao i mislio, ako sad počnem da postavljam pitanja, ispostavit će se da Bog uopšte ne postoji, da je to naivno i glupo, ali desilo se upravo suprotno tome. I moja osjećanja su bila na dva nivoa. S jedne strane počeo sam da čitam Bibliju, da se molim i da dobijem odgovore. To čitanje Biblije, koje je na početku bilo prilično naporno, pretvorilo se u potragu za blagom i nalazio sam stihove koji su me oslovljavali. I tu dolazi do izražaja ta razlika kada sam shvatio ulogu Isusa Hrista i upoznao Boga kao Oca koji ljubi. To je bilo nešto sasvim drugačije od moje 40-godišnje predstave o dragom Bogu. 40 Jahre vorher hatte als der liebe Gott. Der liebe Gott war halt der mit lieber Gott und schlaf ich ein, schicke mir dein Engelein. Das habe ich als Kind auch gebetet und das war weit weg und... Dragi Bog je bio taj kojem sam se kao dete pred spavanje molio. Dragi Bože, idem da spavam, pošalji mi svog anđela čuvara, ali nisam imao nikakvu predstavu o tome i to je bio lep i drag odnos. Taj dragi drugi odnos ljubavi je kada sam bio stariji i kada sam rekao, dragi Bog, sa njim možeš sve da postigneš, Bog koji ljubi, to je već živi odnos koji i uzajamno nešto iziskuje. Nešto što se konkretno tiče mog života, da moram neke stvari i da promenim. Sad već imamo nekoliko stanica. Počinje sa molitvom i shvatanjem kako se možemo moliti, ti si to naučio od drugih. Onda si razgovarao sa drugim ljudima. Zatim kažeš da si čitao Bibliju. Gde si počeo? Na prvim stranicama? Kako to izgleda i koji prevod si koristio? Ili kako objasniti ljudima koji kažu i ja bih krenuo tim putem? Ono što sam naučio u posljednjih nekoliko godina jeste da sam stvarno loš savjetnik. Dakle, svaki put kada bih pomislio, sada ću ti reći kako je to sa verom, nikada nije bilo uspešno. Zaista sam razmišljao o tome zato što ni kod mene nije bilo drugačije. Isprobavao sam razne stvari, pitao sam sasvim banalna pitanja zašto Bog dopušta patnju ili objasni mi situaciju stvaranja naspram teorije evolucije i takve stvari. Stalno sam nešto pitao i zaista sam nalazio lepe i dobre odgovore i za Bibliju sam pitao odakle da počnem, a mislim da je najbolji savjet bio da počnem od Novog Zaveta, a ne od Starog, zato što je lakši početak sa evanđeljem. I zaista bio sam potpuno zadivljen jer sam uvek mislio da postoji toliko negativnih predrasuda, a nisam bio idiot, Bibliju sam dobro poznavao, ali kada sam prvi put svesno pročitao evanđelje, celo vreme sam razmišljao o tome kako čudnovata ličnost je bio Isus. Uvek sam mislio, on ima neke svoje mračne tajne koje mi danas ne možemo ni shvatiti, ali onda nailazim na stihove koji su predivni i mogu upravo da ih sprovedem u svoj život.
I stvorio sam svoj ritual, pošto sam se plašio da me to ne napusti. Znači, ujutru sam se molio, na putu do uredništva, u metrou sam čitao Vreme sa Bogom, to je knjižica koju izdaju dijakonise iz Eidlingena. Ja mislim da bi lakše prodrao u biblijsku lektiru, uveče sam pročitao najmanje jedno poglavlje, još jednom se molio, tražio jednu zajednicu i tako napredovao. U svojoj knjizi pišeš, koliko god da mi to zvuči prazno, došao sam do zaključka da sam probao veru. Testirao je, proverio i našao da je dobra. Kakve promjene je donela vera u tvoj život? To je teško jer stvarno ne znam da li su svi ovde hrišćani ili će možda neko prokomentarisati da je potpuno glupo. Za mene su to uvek bila dva nivoa. Dakle, hrišćanski nivo koji je bio dug put i za mene je postojao trenutak pokajanja. Postoji molitva gde sam imao osjećaj da sam susreo Boga i bez ikakve sumnje, veru koja je istinita kao i sigurnost da mogu da verujem u Boga. Mogu li samo da se uključim? Božji susret, kako to zamišljaš? Ide li čovjek u bilo koju crkvu ili šta si učinio? To je ono što želimo da znamo. Postojao je za mene jedan trenutak kada mi je bilo sasvim jasno da želim ovaj preokret. Postoji jedna knjiga pod naslovom Ne postoji samo malo vere. Mislio sam da je sve to samo ludost, ali ako je sve što je napisano u Bibliji, ako vera hrišćana u Isusa Hrista, otkupitelja, spasitelja, život posle smrti zaista postoji, onda vera ne može biti samo nedeljom u crkvi i povremeno u mojoj svakodnevici, već za mene je to svaki trenutak biti 100% hrišćanin i slediti njegovu reč. I u jednom trenutku sam odlučio da ovo želim, ali onda nisam znao kako dalje, pa sam pitao par svojih hrišćanskih prijatelja šta treba da radim, jer treba sad da organizujem slavlje povodom obraćenja. Tako sam i ja mislio, onda sam u jednom trenutku uveče dok sam ležao u krevetu sasvim normalno molio. I dok sam se tako molio, teško je to opisati, a opet želim biti veoma iskren, osetio sam da je Bog tu. I doživeo sam nešto suprotno hladnom tušu i bilo mi je potpuno jasno, Bog je ovde i ovo je moment. Nije mi potrebno slavlje, sve je bilo u redu, priznavanje greha, primanje oproštenja, prihvatanje u njegovo naručje. A za mene je to bio doživljaj. Uvek me je pomalo sramota da pričam o tome i zacrvenim se i nikada nisam čuo prebacivanje o mojoj grešnoj prošlosti, već samo njegovo prihvatanje. Za mene je to bio trenutak obraćenja. Dem ich gesagt hätte, warst du damals besoffen, Böcking, oder was war da los, sondern einfach ganz klares, lautes Ja, obwohl natürlich noch viele hubbelige Wege stattgefunden haben. Aber ja, das war so für mich dieses Umkehrerlebnis. Aber über die Geschichte habe ich jetzt vollkommen den ersten Gedanken vergessen. Jednom prilikom si napisao, našli ste da je vera dobra, a onda susret zagrljaj telom, dušom i duhom. Kako posmatraš sve to što ti se dogodilo u životu? Kako je reagovala tvoja okolina? Dobro, pa kao što sam već rekao, to je bila svesna odluka i za mene su postojale stvari. Ne razumem sve što piše u Bibliji, ali postoje stihovi koji su mi veoma jasni, koje moram primiti k srcu i počnemo sa nečim što je prilično banalno, ne laži. Ranije i nisam bio veliki lažov, ali tu i tamo poneka laž se uvek našla. Za mene je to tako počelo. Postojala je jasna jedna tačka o kojoj bi malo detaljnije. Imam sada nove prioritete. Moj prioritet je Isus Hristos i to je ono za šta živim. Ja ne živim za sebe, ali u principu živim u samoodricanju za Isusa Hrista. To nije uvek lako, ali prilično je jasno zašto to činim, kuda idem i šta mi je cilj. To je promenilo svaki delić mog života. Najveći izazov je bio reći mojoj ženi i mislio sam da je najbolje vreme za to tokom 8-časovnog vraćanja sa odmora iz Danske. Rekao sam joj, ljubavi, moramo da razgovaramo, nije baš imala izbora. Dok sam joj govorio, prihvatila je to i svidalo joj se. I naravno, stvari su počele da se menjaju. Sommerurlaub in Dänemark und wir saßen im Auto und hatten 8 Stunden Autobahn vor uns und dachte, Schatz, wir müssen reden. Konnte sie ja auch nicht Nein sagen und das war wunderschön, dass ich ihr das so erzählt habe und sie sagte, das finde ich richtig gut, das freut mich und so haben sich natürlich Dinge verändert, ja. Lepo, to također radite javno. Sada, kao zamjenik urednika Bilda, kakva je bila tamo reakcija? I šta je tebi važno? Zašto bi trebalo javno govoriti o veri?
Kao što sam već rekao, ne razumem sve u Bibliji, ali pokušavam da primenjujem ono što razumem. To nije ispovedanje vere kao što mnogi rade, ubijaju u ime vere kao terorističke organizacije. Ja sam hrišćanin, ali nisam tako javan, jer donosim divnu poruku ljubavi, opraštanja, milosrđa, a imam osjećaj da zbog mnogih dešavanja i šta sve ljudi rade u ime vere, postajao sam sve tiši, jer sve su ljudi upoređivali sa terorizmom, ali se desilo i vreme kada sam odlučio da pišem protiv toga u ime vere. Tekst koji sam napisao sa velikim podnaslovom Objava, za koji sam dobio mnogo kritika, ali drago mi je da imam u Bildu poverenje i slobodu da pišem i na ovu temu. I nisam znao šta je sledeće, nisam znao šta se dešava. Sve moje kolege su se smejale jer je to bio veoma ličan tekst. Nisu moje kolege mislile ništa loše dok sam pisao javno i ja verujem u Boga. Mnogi su mi kasnije prišli i rekli, u redu je, i mi verujemo. Postoje ljudi koji kažu da je to tvoje mišljenje i da protiv toga ne mogu, ali i drugi koji su veoma znatiželjno prihvatali i sa mnogo dobrih razgovora. Naravno, u redakciji imamo i Jevreje i muslimane sa kojim se sa velikim poštovanjem odnosimo i razgovaramo. Gde god da idem ili da pišem, govorim da je hrišćanstvo srdačno i predivno zajedništvo, puno radosti. Smisao hrišćanstva nije osjećati se zadovoljno i srećno, ali da, Isus me je spasao i doveo u ovo zajedništvo i predivno je govoriti o tome, jer verujem da imamo predivnu poruku i da ne treba da se stidimo od toga, da govorimo. To ne znači da ne doživljavam razne komentare na Facebooku, koliko mi fali dasaka u glavi, i to se dešava. Ali to nije nešto što utiče negativno na mene. Naprotiv, vidim i svu podršku i toplinu koja odatle dolazi. Kann ich nichts gegen sagen und es gibt Leute, die das ganz spannend finden und wo man ein sehr, sehr interessiertes Gespräch reinkommt. Und natürlich haben wir haben Juden, wir haben Moslems in der Redaktion und das sind ganz, ganz tolle Gespräche, voller Respekt gegenseitigem. Also was ich für mich mitgenommen habe, und das liegt mir tatsächlich am Herzen, auch seitdem ich dann offen darüber rede und auch mal Vorträge halten darf, die Christen sind so eine herzliche, wundervolle Gemeinschaft. Das ist also eine helle Freude ist, auch wenn das nicht der Sinn des Christentums ist, dass wir uns wohlfühlen und nur glücklich sind. Aber ja, Jesus Christus hat mich gerettet und er hat mich auch in diese Gemeinschaft gebracht. Und es ist wundervoll und es ist toll, darüber zu reden und das weiter zu erzählen, weil ich finde, wir haben halt eine unfassbar schöne Botschaft und es ist nichts Peinliches daran. Zumindest, also es wäre jetzt gelogen, wenn ich sagen würde, nicht hin und wieder käme der ein oder andere Facebook-Kommentar, der mir erklärt, dass ich ein komplettes Brett vom Kopf habe. Das passiert auch. Aber das ist ja nichts, was einen wirklich bricht oder kaputt macht. Im Gegenteil, ich fand das, was einem an Unterstützung und an Wärme entgegengekommen ist, großartig immer. Puno ti hvala. Ohrabrio si nas time što javno priznaješ Isusa. Ti činiš ljude radoznalima dok gledaju tvoju prošlost kroz senku prošlosti. Lepo što si bio sa nama. Puno ti hvala na tvojoj otvorenosti i iskrenosti. Hvala vama, isto tako. Ansambl Barok će nas povesti u jednoj pesmi Isus, ostaje moja radost, tešitelj mog srca. Isus nosi terete sve, on je snaga života mog. A ako želite i znate, danas imate priliku da pevate sa ovim divim ansamblom. Puno radosti vam želim.
Isus ostaje moja radost. Kakva dragocena kompozicija, kako vredan tekst. Dok se još odvijaju radovi, želim da vam ispričam o dve firme. Možda ste čuli za njih. Jedna je američka, a druga nemačka firma. I oni su se takmičili ko je brži u gradnji, ko će prvi izgraditi. I počinju da grade. Posle nekoliko meseci Amerikanac šalje poruku. Znate, još 10 dana i mi smo završili. Nemac odgovara. Još 10 formulara da popunimo, pa počinjemo. Tako izgleda ako hoćete da gradite u Nemačkoj. Znam o čemu govorim jer dolazim iz Stuttgarta i razumemo se u gradnju. Posebno kada se radi o železničkim stanicama. Srdačan pozdrav za Hamburg. Filharmonija je već otvorila, ali pozdravljam i Berlince sa vaših aerodroma. Stižemo vas. Pa postoje ta iskustva. Iskustva da se nasmejemo jer uvek imamo razloga za osmeh. Odjednom i razne druge vesti dolaze u naš život. Ponekad u vestima, u novinama, na internet portalima kao što ima novinar Daniel Böcking. Na primjer, kao ova priča koja se desila pre nekoliko nedelja u južnoj Nemačkoj. Vrlo šokantna priča koja me je duboko dotakla. Naime, u roku od 2 dana umrlo je 2 ljudi. Bračni par. Jednog dana majka je 19. februara bila bolesna sa gripom, iz kojeg se razvila upala pluća i potpuno iznenada umrla. Njen muž čuo je užasnu vest i dešava se kolaps krvotoka, cirkulacija propada i umire narednog dana. Iza sebe su ostavili 9 dece, veliku porodicu. I ova deca su napisala umrlicu, koju ćemo upravo vidjeti. Neke od njih su ručno napisane. Najstarije dete 27 godina i najmlađe 11. 3 od dece nisu još punoletne. Und sie schreiben in dieser Anzeige oben drüber, die Liebe wird niemals aufhören. Glaube, Hoffnung, Liebe, diese bleiben. Aber die größte ist die Liebe. Alle 9 unterschreiben. Und darüber I dodato još najvoljenija deca na ovom svetu. Zašto se dešava ovako nešto? Zašto Bog dopušta nešto takvo, ako ga zaista ima? Zašto se mora tako nešto desiti? Kada postoji Bog koji voli ljude i voli decu i koji nas je stvorio. On je moćan i jak. Zašto se to dešava? Pitanje zašto se uvek vraća. U takvim trenucima i mnogim drugim, kada čujemo za masakr i ubistva, na primjer u školama, koliko često čujemo takve vesti ili prirodne katastrofe. Upravo smo čuli za Haiti, ratovi kao u Siriji. Možemo toliko toga dodati. Iznova i iznova pitamo zašto. Zašto se ovo dešava? Zašto ove stvari ne mogu biti drugačije na ovom svetu? Ne možemo se osloboditi ovog pitanja. Iznova i iznova kada se to desi, neka nesreća, nešto strašno, gde su ljudi umrli, na tim mestima pored puta se postavlja cveće, pale sveće i piše na kartonu koji tamo leži ovo pitanje. Zašto? Ponekad nemamo ništa drugo osim da to pitamo. Neki kažu, ne pitaj zašto. Pitajte čemu sve ovo. Možda ima neko drugo značenje. Ali iskreno pitam se, koje je uzvišeno značenje? Koliko velik mora biti taj smisao ako 1000 ljudi umiru?
Kada deca umiru, Frage nach dem Sinn hilft auch nicht. pitanje značenja ne pomaže. Es mag sein für uns persönlich Možemo iz ličnog iskustva da kažemo da je ta teška situacija donela nešto, wertvoll erachten und sagen, doch, das hat mich ali to samo negde ima das smisao. war irgendwo sinnvoll. Ali u celini ostajemo sa pitanjem zašto. Wir bleiben mit dem Warum da zurück. Und dann erleben wir wieder A onda opet doživljavamo dobro, lepo i nekako kao da smo u jazu između sreće i tuge. Was ist unser Leben? Šta je naš život sada? Ist es wunderbar? Da li je predivan ili užasan? Da li nam je suđena sreća ili patnja? Da li smo u igri sudbine koja nas baca i udara kao ping-pong meč između raja i pakla? Šta smo mi zaista? Da li smo nešto što nas drži? Šta smo mi zaista? Prijateljstvo, radost, ljubav, sreća. Mučenje, patnja, razdvajanje, bežanje, genocid. Dobrostanje, uspeh, porodica, zdravlje. Glad, umiranje, nasilje, siromaštvo, usamljenost. Szenen aus unserem Leben. Scene iz našeg života, između klicanja i užasa, između brutalnosti i radosti. Negde između živimo mi. Tako doživljavamo vesti iz života i sveta. Pitanje je ponekad, kada smo bacani tamo amo, da li nas je Bog zaboravio? Da li je sve samo sreća i slučaj kada nam dobro ide? Ali mi smo stalno ugroženi od patnje. I šta je ono što ostaje? Da li smo izgubljeni? Postoji li neko ko će nas izvući? Šta o tome kažu velike religije i filozofi? Velike mudrosti ovog sveta. Neki kažu, oslobodi se sveg zla. Odvoj se od toga. Ono sa tobom nema baš ništa. Oslobodi. Ali, da li je baš tako? Da li nema veze sa mnom kada se nešto loše desi?
To nas pogađa u srce, u srž. Neki kažu da se zlo može objasniti kroz sudbinu svih života koje smo živjeli, a mi se vraćamo uvek iznova u taj večni tok. Veliki teret sudbine, karma koja nas pritiska, ali iskreno rečeno to sve samo pogoršava stvari. Patnja kroz koju sad prolazim, posljedica onoga što sam nekada počinio. Neki kažu, podnesi to jednostavno. Stoičkim pogledom ravnodušnosti. Pogledom Indijanca kojeg ništa ne dodiruje. Ali ipak uvek iznova smo dodirnuti. I to prolazi kroz naše srce. Postoji mnogo odgovora, mnogo puteva i mnogi jednostavno kažu, kada sve to vidimo, jasno je da Boga nema. To pitanje zašto patnja, beda je stena ateizma. Pitanje je šta kažemo mi hrišćani? Šta mi kažemo? Imamo li neki odgovor? I sada dok priređujemo pro Hrist, znamo li taj put na kome se sve dešava? I sve postaje jasno. Želim da vam ispričam jednu priču. To je jedna legenda. Ne, nema je u Bibliji. To je legenda o posljednjem velikom sudu. Ona se odigrava na velikoj ravnoj površini. Zamislite samo, velika ravna površina kao ova koju ovdje vidimo, samo malo veća. Na toj površini su svi ljudi okupljeni koji su ikada živjeli. Ljudi svih vremena i mesta. Stoje tamo zgurani jedno uz drugo pred binom. A na toj velikoj bini je velika sudijska stolica. I svi uzbuđeno čekaju da veliki i uzvišeni sudija zakorači na binu, sedne na sudijsku stolicu i započne sud. Nad svima. Sve je tiho. Napeta tišina na granici večnosti, ali iznenada nastaje galama. Mrmljanje. U tom mnoštvu i tu i tamo nekakvi pokreti. Jedan crnac, čovjek srednjih godina, počinje da otkopčava kragnu na svojoj košulji i može se vidjeti ožiljak duboke rane. On priča, bio sam linčovan, bio sam rob, porobili su me. Bili su to hrišćani. Iskoristili su svu moju životnu snagu. Uzeli su moju ženu i decu, a kada ništa više nisam mogao, obesili su me i smejali su se pri tome. Pre nego što mi večni sudija izrekne sud, neka mi to najpre objasni. A na jednom drugom mestu bila je žena. Povukla je svoj rukav i mogao se vidjeti na njenoj ruci istetoviran broj iz nekog logora za zarobljene na ovom svetu. Ona ne mora mnogo da govori. Njena priča je svima pred očima. I ljudi počinju posvuda da pričaju svoje priče o patnji, nepravdi, ono što im se desilo, što im je učinjeno, što je jednostavno bilo nepravedno. Udružuju se, marginalizovani, izbegli, bolesni, ubijeni, prognani i odlučuju da donesu sud. Žele da presude oni, ne on, uzvišeni, već oni nad njim. Pre nego što on bude došao da sudi nebeski, večni, treba najpre da postane čovek, da i on treba da doživi šta znači biti ovdje na zemlji, ne samo na nebu. I trebao je biti rođen i da pripada narodu koji je najviše bio progonjen i pritešnjen tokom cele istorije. Trebao je da postane Jevrejin. A njegovo rođenje se desilo pod tajnovitim okolnostima,
ozloglašeno. Već od samog početka trebalo je da budu proširene glasine o njemu. A on je bio dobar čovek, dobrih namera. Govorio je i činio dobro. Imao je prijatelje i od prijatelja bio izdan. Bio je uhvaćen na osnovu lažnih optužbi. Bio je mučen. Zadati su mu bili bolovi. Priređen mu je bio lažni sudski proces. Nad njim je izrečena smrtna presuda. Tada ćemo govoriti dalje. Već znate na šta ova priča cilja. Znate, živi Bog ne odgovara na naša zašto sa neba. On nam ne daje odgovor, to je tako i tako. Ne, on dolazi na ovaj svet i sam strada. Došao je da nas izbavi. Da, baš zato je došao. Pročitat ću vam jedan stih iz Biblije. On se nalazi u Novom Zavetu, u Evanđelju po Mateju. To je knjiga u kojoj se govori o Isusu. I tamo na kraju njegovih stradanja piše kada je bio razapet dok visi na krstu. A oko 9. časa povika Isus veoma glasno: Eli, Eli, lama sabachthani, što znači: Bože moj, zašto si me ostavio? Isus i sam postavlja to pitanje, zašto? Vikao je govoreći to pitanje, to zašto, koje gori u našim dušama i koje ponekad mucajući govorimo i nosimo u srcima. Znate, to je kao da su sva zastrašujuća mesta ovog sveta i sav užas bili svezani na krstu Isusa Hrista na Golgoti kod Jerusalima. Am Kreuz des Jesus Christus auf Golgatha bei Jerusalem. Rat, nasilje, izrabljivanje, stradanje, bolest, teror. Teret celog sveta leži na njemu, kaže nam Biblija. Na krstu je on poneo terete celog sveta. Patnju, bol, krivicu, greh. Sve ono što smo počinili i što nam je bilo učinjeno. Rane koje nosimo i povrede koje smo naneli drugima. Na krstu je sve to ponešeno. Zato je Isus došao na ovaj svet. On se ne miri sa stradanjima. Upravo zato je došao. I usred svih stradanja mi nismo sami. Nismo prepušteni sebi i našim pitanjima i mudrostima, na naše manje više dobre puteve, da se nosimo sa time. Već imamo nekog ko dolazi i spašava nas. Mi, hrišćani, imamo ukratko rečeno utehu, put i nadu. Imamo utehu. Uteha. To je nešto dragoceno i tajanstveno. Da, i onda kada doživimo teške situacije, neko nas drži.
Postoje ljudi koji o tome govore u bolnici, kao što je Daniel Böking ispričao iz Čilea ili iz Haitija. Upravo tamo gde se dešavaju užasne stvari, neobično je vidjeti kako su ljudi ponekad ukorenjeni i držani. Uteha, velika tajna. Roditelji koji su umrli u južnoj Nemačkoj i napustili svoju decu, bili su hrišćani. Oni su znali za ovo pouzdanje. To je snažno uticalo na njihov život. Bili su verni ljudi. I neobično je da svedočanstva vere često nastaju i pišu se tamo gde je duboka patnja. Dietrich Bonhoeffer, na primjer, jedan evangelički sveštenik koji je pred sam kraj Drugog svjetskog rata bio pogubljen, ubijen, napisao je pesmu. On veran je, u njeg ja se uzdam. Utešeno očekujemo šta god i došlo na nas. A to nije napisao na nekom venčanju ili prazniku. To je napisao u zatvoru. Svega nekoliko meseci pre nego da bude ubijen. Ova pesma je poznata i poslužila je kao uteha hiljadama ljudi. Postoji uteha. Večeras ću vas pozvati da dođete do krsta i da susretnete ovog Isusa, Sina Božijeg, koji je došao k nama. Da ga pogledate u oči i prihvatite njegovu ruku. Da prihvatite ono što vam on poklanja. On kaže, tu sam za tebe, ja te držim, ja te pratim, sve što jesam, jesam zbog tebe. Zato sam došao. Nemoj odbaciti njegovu ruku. Mi to možemo. Možemo reći ne, ali Isus vas poziva da kažete da. Ponekad smo previše ponosni da to prihvatimo. Ili da prihvatimo poklon. Deca su po tom pitanju mnogo opuštenija. Ako im dajete neki poklon, deca ga rado prihvataju. Mi kao odrasli imamo pomalo poteškoće sa time. Zato što mislimo, da li onda moram da uzvratim poklon? Isto toliko skup ili još skuplji, to su sve same obaveze, ne želimo ništa da poklonimo. Sigurno poznajete stari vic o švapskom bračnom paru koji je pao u procep u nekom glečeru i tada dolazi spasilačka služba i doziva ih. Mi smo iz Crvenog krsta, a oni odgovaraju, mi ništa ne dajemo. Ponekad odbijamo da budemo spašeni. Zašto? Ponekad je suludo ne prihvatiti poklon. To može da bude sudbonosno. Ako ne prihvatimo Božje velike darove, život, danas i u večnosti. Ako jednostavno dopustimo da prođe pored nas, nemamo šta da izgubimo, već smo u dobitku. Ako prihvatimo ono što nam Isus poklanja, zato nam on i dolazi, u visini očiju. On je tu da nas uteši, da bude sa nama. U teškim vremenima, da posebno tada, ali i u dobrim vremenima. Bog nije Bog samo kada je lepo. On je naš pratilac i u dobrim danima, a u teškim je verni prijatelj i pratilac, koji nas nikada ne ostavlja. I imamo utehu i imamo put. Znate, ponekad je kod patnje najgore kada se te užasne stvari dogode, kada bolest dođe u život, kada moramo pustiti ljude da odu. Ponekad je najteže kada ostanemo bez reči, kada više ne znamo šta treba da kažemo. Ponekad nam nedostaju reči. Možemo još samo da zamuckujemo i ako znamo da govorimo, uvek pravu reč u pravo vreme. Ali u nekim trenucima nemamo šta da kažemo. Dobro je kada reči dolaze, koje nosimo u srcu i koje možemo da izgovorimo. U Bibliji imamo psalme, molitve, tužbalice. U njima možemo da iskažemo svoje pitanja, svoje patnje, rečima, Bože moj, zašto si me ostavio?
To je vikao Isus na krstu, a to je i psalam koji se nalazi u Bibliji, u Starom Zavetu. To je već bilo napisano pre nego što je Isus živeo. I tamo na krstu on je ove reči učinio vlastitima. To možemo i mi da učinimo. Da se sklonimo u ovim rečima i zavapimo, da, tako se možemo moliti. Moliti se ne znači samo lepo sklopiti ruke i izgovoriti neku molitvu. Molitva za stolom, na primjer, već unapred preformulisana, to je dragoceno i dobro do duše, ali moliti se znači ponekad i vikati, Bože moj, zašto? Možemo se čak moliti i stisnutom pesnicom. Jov je to radio u Bibliji. On prebacuje Bogu zbog sveg zla koje mu se dogodilo. To su Jovove životne poruke. I mi možemo to da uradimo, da glasno jaučemo. A to nije isto što i jadikovanje. Jadikovati, to mi znamo. Kada jadikujemo, tada to činimo na prazno. Poznajete li to? Užasno je, sve je gore. Kada dvoje komšija na ogradi od bašte razgovaraju, da li je i kod tebe toliko loše? Da, još gore nego kod tebe. A i vreme je užasno. Da, baš je užasno. A bit će još gore. Sada sija sunce, ali ko zna, sigurno dolazi ponovo kiša. Sigurno. Možemo jadikovati na prazno. To će nas samo zavući još dublje. I povlači našu dušu prema dole kao rečna struja. Jaukanje ide u drugom pravcu. Jaukanje znači uzimamo našu patnju i šaljemo je prema nebu. Jaukanje znači, Bože moj, ne mogu više da izdržim i zato vičem tebi. Da li ste već jaukali? Pozivam vas da to učinite, da se molite, da se u tome uvežbavate, da se jednom usudite da verujete Bogu. Za sve postoji prvi put. Kao kada dete uči da govori. Mi učimo da se molimo, da razgovaramo sa Bogom. Zato je potrebno malo vežbe. Danas vas pozivam da sa mnom izgovorite jednu molitvu u vašim srcima. Nekoliko preformulisanih reči, da se susretnete sa Isusom. Ona glasi, Isuse, otvaram ti svoj život. Želim da ti verujem. Priznajem ti moju krivicu. To što sam pogrešno uradio. Možete i dopuniti i zavapiti o vašoj patnji, brigama, pitanjima, sumnjama koje imate, ono što ne razumete, a ne razumemo mnogo toga, donosim sve to pred tebe i molim te za oproštaj. Molim te, primi me. Želim da ti budeš Gospod moga života. Želim tebe da sledim. Želim to da odlučim, kao što je Daniel Böking rekao, želim da se usudim na ovaj put sa tobom. Mi imamo put. Ne moramo da ostanemo na dnu, ne moramo da stanemo. Postoji jedan put u život. I put kroz život. Isprobajte to. Srdačno vas pozivam da to učinite. Možda po prvi put ikada u životu. Ne znam da li ste se ikada kod kuće već molili, ali probajte jednom. Usudite se. Počinje vrlo jednostavno. Ponovit ćete za mnom reči, ali ćete i sami postepeno nalaziti vlastite reči. Tako započinje razgovor sa Bogom. Budite smeli i činite korak poverenja prema njemu. On je za vas tu. To počinje molitvom. I imamo put. Krenite njime. Imamo jednu utehu, jedan put i jednu nadu. Sećate se umrlice koju smo malo čas vidjeli. Deca su tamo napisala. I još jednom ću to pročitati. Upućeno njihovim roditeljima. Sada oboje možete vidjeti ono što ste i sami verovali. Mi znamo da je vama na nebu dobro. Nešto je drugačije kada pustite drage ljude i znate, imate nadu i sigurnost. Oni su kod kuće. Oni idu u nebo. Ako nemamo nadu, onda smo najbedniji ljudi. Blago onome koji, i kada mu se nešto desi, neko zlo, ima nadu. Moji roditelji su kod kuće. Oni su na nebu. Nada je ona koja nas drži. Nada je ona koja nam daje snagu za život i pomaže da preživimo.
Imate li nadu? Znate li gdje biste danas bili ako biste večeras umrli? Gdje biste bili? Šta je vaša perspektiva, vaši izgledi? Možete reći, niko se odande nije vratio. To niko ne zna. U redu, ali imate li nadu ili nemate? Pitanje je ipak tu. Da li se zaista niko još nije vratio? Jer mi se kao hrišćani držimo toga da je Isus vaskrsao od mrtvih. To je posvjedočeno, da je On pobedio smrt, da se njegov put nije završio na krstu, niti u grobu u koji su ga stavili. On je vaskrsao za novi život i pobedio smrt, kako bismo mi imali nadu. Da bi postojao put kroz patnju, da, mi imamo nadu. Tako možemo živjeti. I znate šta? Tako možemo i umreti. Bog nas spašava. Zato je došao. To je ono o čemu ovdje govorimo. To je ono što meni leži na srcu. Što je za nas velika čežnja da vam približimo. Isus je došao kao spasitelj. Nemojte ga oterati. Isprobajte. Pogledajte mu u oči i uhvatite ga za ruku. Bend će sada doći na binu i odsvirati jednu pesmu. Ova pesma se zove Samo ti me spašavaš. To je molitva. Molitva upućena Isusu, Bogu koji je došao u svet, koji ne posmatra negdje sa strane, već dolazi k nama u visini očiju i u dubine našeg života. Samo ti me spašavaš. Poslušajte. Možete i vi pevati. Pevučite malo. Možete se tako i moliti u svom srcu. I pripremiti se za molitvu, koju ću zatim izgovoriti. Tom prilikom ću vas pozvati da se pomolite sa mnom i da se uskladite sa molitvom koja sledi. Samo ti me spašavaš, Isuse, zato što si ti odgovor na moje zašto. Zašto mog života. Ti me izbavljaš, u tebi imam utehu kada je potrebno. Ti si put za mene kada izgubim put. I ti si nada kada sam na kraju. Tada ćeš iznova započeti. Isus je tu za nas. Pesma Samo ti me spašavaš.
die Welt es singt. Wir singen dir zur Ehre, auferstandener Herr. Jesus, strahle hell und lass die Welt es singt. Wir singen dir zur Ehre, auferstandener Herr. Ritt, dein Wort versetzt Berge. Du nur allein rettest mich, du allein rettest mich. Für immer bist du mein Erlöser, denn du standst auf aus dem Grab, du besiegtest den Tod. Dein Wort versetzt Berge, du allein rettest mich, du allein rettest mich. Für immer bist du mein Erlöser, denn du standst auf aus dem Grab, du besiegtest den Tod. Dein Wort versetzt Berge, du nur allein rettest mich, du allein rettest mich. Für immer bist du mein Erlöser, denn du standst auf aus dem Grab, du besiegtest den Tod. Shine a light on me. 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 Shine a light, shine a light, shine a light on me. Shine your light on me. Shine a light on me. Du allein rettest mich. Du allein bist der, der mich Samo befreit. ti me spašavaš. Du allein vergibst. Samo ti si onaj koji me oslobađa. Ti mi Glaube opraštaš. versetzt Berge, sagen wir. Samo ti Wir pomažeš. sagen es zu Recht, weil das Vera in der Bibel premešta steht. Das planine, ist ein kažemo, Versprechen Gottes. i to kažemo s pravom, jer to stoji u Bibliji. Aber wissen Sie, To je Božje das kann man obećanje. nicht beweisen. Vera Darüber koja lohnt es premešta sich planine. nicht zu philosophieren. Ali znate, to se ne može dokazati. Zato se ne isplati da filozofiramo. To se može samo doživjeti. To je smelost. Kao kada učite plivanje. Morate skočiti i uroniti u vodu i primetit ćete da vas nosi. Isus nosi. Zato je došao. I to je obećao. Mnogi su to već doživjeli. Srdačno vas pozivam da skočite. Usudite se. Dopustite da budete nošeni, da doživite ovu utehu, ovaj put, ovu nadu, vera koja premešta planine. A onda, ako je potrebno, i u vašem životu. Srdačan poziv na to da ponovite ovu molitvu za mnom, koju sam vam maločas predstavio. To su samo reči, a ima i drugih reči kojima se možete moliti. Možda i boljih, prikladnijih za vas. Tada recite te reči, prisvojite ih kao da su vaše. A ovo je ponuda, put, mogućnost da započnete molitvom. Po prvi put, ili da ponovite možda. Kada se molimo, pouzdajemo se u to da Bog čuje, jer nam je to obećao. Sada vas pozivam da se molite u vašem srcu, dok izgovaram ovu molitvu. Isuse, zahvaljujem ti što me voliš.
Otvaram ti svoj život. Priznajem ti moju krivicu i molim te za oproštenje. Zahvaljujem ti što si umro na krstu za mene i poneo svu moju krivicu. Priznajem te kao Gospoda moga života. Od danas želim da te sledim sa svime što jesam i što imam. Hvala ti što sada sasvim tebi pripadam. Učini me alatom tvoga mira. Amen. Ako ste izgovorili ovu molitvu, onda možete znati da je Bog čuo i da je radost na nebu za svakog ko se sa puno pouzdanja poverava Bogu. Imam jednu reč za vas iz 1. Petrove poslanice, 1. poglavlje, 3. stih. Bog nas je po svojoj velikoj milosti uskrslom Isusa Hrista iz mrtvih ponovo rodio za živu nadu. O tome smo slušali večeras, o nadi koja omogućava život. To nam poklanja Bog kroz novo rođenje, kroz ovaj novi početak, novi život koji počinje, koji je počeo sa ovom molitvom. Ovo večer još nije sasvim završeno. Ovdje u Leipzigu će vam još biti rečeno kako dalje. Na mestima prenosa će vam vaši domaćini reći kako se stvari dalje mogu odvijati. Za sve koji nas prate preko live streama, nadamo se da ćete i sutra biti sa nama. Za sve koji nas prate na Bibel TV-u, pojavit će se broj telefona. Nemojte ostati sami sa vašim pitanjima ili brigama, sa vašim nevoljama, već se obratite hrišćanima putem ovog telefona ili hrišćanima u vašem mestu. Počnite da čitate Bibliju kao što smo čuli večeras od Daniela Bökinga. Počnite od Novog Zaveta i upoznaćete Isusa bolje. Razgovarajte sa njim. Pitajte hrišćane ako ne razumete neke stvari. Možda ćete tako pronaći odgovore, možda i ne. Najvažnije je vera sa pouzdanjem. Pouzdanje u Boga koji nas ljubi. Radujemo se što ste večeras bili naši gosti. Pozivamo vas i sutra da budete tu sa nama. Ponovo da se uključite. Naša tema sutra je Bog me daruje. Sa nama će biti dr. Roland Werner, a govorit ćemo o vaskrsenju i o pitanjima koje su sa time povezana. Biće uzbudljivo. Radujemo se sutrašnjem danu sa vama. Uključite se ponovo. Sutra je 5. veče. Tako je. I mi smo tu. Vama svako dobro. Božji blagoslov.